Dobar dan, ja sam Bojan Milosavljević, projektni menadžer Deska Kreativna Evropa. Desk Kreativna Evropa je jedno telo koje funkcioniše pri Ministarstvu kulture Republike Srbije. To je, možda čuli ste za program Kreativna Evropa, mi danas prezentujemo program Kreativna Evropa, to je program Evropske unije. Evo da krenem prvi slajd, pa ću onda objasniti kontekst. U prostoriji Narodne biblioteke Đura Jakšić u Petrovcu na Mlavi 17. juna 2026. godine održan je infodan posvećen programu Kreativna Evropa kultura. Događaj je okupio predstavnike javnih institucija, udruženja i pojedinaca iz oblasti kulture, obrazovanja, ekologije i socijalne zaštite sa ciljem da se upoznaju sa mogućnostima za evropske programe finansiranja međunarodnih projekata. Prisutnima se obratio Bojan Milosavljević, projektni menadžer Deska Kreativna Evropa Srbije pri Ministarstvu kulture Republike Srbije, koji je predstavio aktualne konkurse i načine podrške za podnošenje projekata. Svoje iskustva podelili su i predstavnici uspešnih projekata Katarina Ješić iz izdavačke kuće Helix za projektom Evropsko književno platno i Jelena Anđelković iz Arheološkog instituta Srbije sa projektom Zeleno nasleđe. Danas Desk Kreativna Evropa, koji radi pri Ministarstvu kulture, ima infodan u Petrovcu na Mlavi, prezentaciju programa Kreativna Evropa i nekoliko uspešnih priča Arheološkog instituta Srbije, projekat 1 i jedan projekat izdavačke kuće Helix. Koje su to najvažnije mogućnosti koje program Kreativna Evropa kultura pruža ustanovama i udruženjima u Srbiji? Kreativna Evropa je program Evropske unije koji podržava sektor kulture i suština tog programa je zapravo međunarodna saradnja i razmena. To jest omogućava umetnicima, umetnicama, kulturnim radnicama, radnicima, raznim profesionalcima u kulturi da mogu da mobilnost zapravo na evropskom nivou i međunarodnu saradnju, da odu u neku drugu državu, da vide neke nove prakse, kako se šta radi, da sarađuju sa kolegama i koleginicama iz svog sektora ili iz drugih, ili da ugoste neke umetnike ili neke izložbe ili koncerte iz drugih država. Tako da suštinski je to program koji podržava međunarodnu saradnju u kulturi. Na koji način Kreativna Evropa Srbija pomaže podnosicima projekta? Desk Kreativna Evropa Srbija je telo koja služi za implementaciju programa Kreativna Evropa u Srbiji. On radi pri Ministarstvu kulture. Mi organizujemo, na primjer, ovako infodane, promotivne sesije, organizujemo obuke za pisanje projekata, pružamo podršku za pripremu aplikacija, pomažemo organizacijama koje sprovode projekte u menadžmentu projekata ili u diseminaciji, to jest u promociji rezultata projekata. Zašto je recimo važno da lokalne ustanove, institucije i udruženja konkurišu za te kulturne projekte? Važno je zato što time postižu da da prošire svoju publiku, da budu vidljive na evropskoj sceni, ne samo na lokalnoj sceni, lokalnom stanovništvu nešto koliko dođe, nego da mogu da budu promovisane na evropskom nivou. Takođe, kroz tu saradnju, one uče šta su, na primjer, neki evropski trendovi ili standardi u kulturi, tako da kvalitet njihove kulture i onoga što oni programa koji prave dobije bolji kvalitet i bude reprezentativan na evropskom nivou, samim time da bude relevantan za mnogo širu publiku nego što je samo lokalna. I kako vidite mogućnost saradnje za naredni period, kada su u pitanju projekti? Desk Kreativna Evropa Srbije pre svega ima fokus, jedan od strateških ciljeva nam je decentralizacija, zato što organizacije Srbije su uspešne u okviru programa Kreativna Evropa, i puno je odobrenih projekata, među najuspešnijima smo na evropskom nivou, trenutno 40 država učestvuje u programu Kreativna Evropa i Srbija je među, da kažem, možda prvih 10. Poenta je zato što su previše projekata koncentrisane u Beogradu i Novom Sadu i mi pokušavamo da motivišemo i unapredimo kapacitete drugih gradova i opština da učestvuju u programu, jer smatramo da će time unaprediti kvalitet svojih programa. Tako da, nadamo se i pomažemo kroz to što smo doveli, na primjer, određene organizacije koje već učestvuju u programu, kako bi oni koji već učestvuju u programu pomogli onima koji nemaju iskustva da im nađu partnere, da im pomognu kako da uđu u projekte, možda ih pozovu kao partnere nekom projektu i da kroz njih sazrevaju i uče kroz prenos dobre prakse. Tako da smatramo da je to prosto, mislim da je osnovna politika Vlade Republike Srbije su evropske integracije, Srbija je kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, tako da Kreativna Evropa pomaže da se izgrade standardi u srpske kulture, ne srpske, nego srpskog društva,
kako bi jednog dana bila konkurentna na evropskom tržištu, kako bi mogla da prikaže i srpsko kulturno nasleđe i razne savremeno stvaralaštvo da prikaže široj publici nego što je samo nacionalna i lokalna.